Očas posla se pravi, ovo je super, onako vrlo lepo, vrlo dekorativno kao predjelo ili kao dodatak glavnom jelu. Kaže meni Marina, šta ćeš zlato, sve je to deo života. A ja ugledam tikvice. Evo, sve je to deo života. Šta ćeš zlato? Šta ćeš zlato? Ali to nije bila ta tema. Dobroveče svima. Zlatice, nemoj da babe i žabe da mešaš. Nismo o tome razgovarali. Ali da, tikvice jesu vrlo bitan sastavni deo života. Dakle. Vidim. Nešto mnogo lepo. Moram da vam kažem. Zlatko, znam da je oduševljen, ali kako bih vam rekla? Daj ti ovo. Uključujemo... Gledamo, tikvica, ona sir, hajde ovo... Pršuta. Ovo može i da prođe. Vidjet ćeš kako je lepo, nemoj, čekaj, stani. Evo, stani. Hajde da uključimo ringlu. Jedan tiganj, za sad je prazan. Ajmo Rina, potrefi ga ringlu. Od 1 do 9 na 7, nek se polako greje, dok sredimo tikvicu. Nema puno. Tikvica je jedna srednje veličine, 350 grama. Ako nekog zanima baš gramaža. Skidamo početak i kraj tikvice, ovo nam ne treba. Dobro oprana tikvica i osušena. Jer nam treba, večeras nam treba sa korom. Sečemo tanke listove, pazite, samo za ovo nam treba oštar nož. Ovo ćemo da eliminišemo. Snimao sam ti upravo noge dole, bosi. Pa, jel treba čizme u sred leta da nosim? I sače ti taj čips. Je, pa ovo je baš kao čips, znaš kako je ukusno. Jedan tiganj. Stavljamo tikvice da se kratko, pa ispraže, izgriluju u stvari. I samo mrvicu ulja ću da stavim. Ne treba njima uopšte puno, nego eto, čisto da ne budu... Ovo je sasvim... Da ih ne urekneš. Da ih ne ureknem. Za 2-3 minuta okrećemo ih. Dakle, prva tura gotova. Izvadite ih. Ma vidjet ćeš kako će biti ovo lepo. Da, vidim. Ne znaš ni šta je. Vidim, sve vidim. Zlatko. Ne sumnjaš li u mene? Sad u stvari ti samo pršiš to, jel? Gore dolje, lijevo desno. Da, kratko da ih... Obe strane. Da, baš tako, baš to. Gotove mi tikvičice. Mala patica. Zlatko, koliko imaš godina? Pa Bogu, Zlatice, koliko imaš godina? Gledaj ovako, ovdje ima oko 100 grama pršute. Dakle, pršuta, šunka, ono što volite, što jedete, što koristite. I slanina? I slanina, naravno, može i slanina, ko jede slaninu. E sad, Pitam. nisam pitala ko jede, kao Ne, nego pitan da li može i slanina. Da, naravno da može. Gledaj sad, sir nam treba... Sad ću ja isjeći ovako kriške. Ali sad ću ti pokazati zašto. Bitno koliko je sira? Ne, zapravo i nije bitno. Ovdje ima 50 grama će ovdje da bude. Isjeći ću nešto piće. Bože, sve što ja ne volim osim ovog mesa. Aj, ne mnjauči, Zlatko, nisi beba, vrate mili. Gledaj sad, ne mnjauči. Uzimate jedan list tikvice. Pa uzimate jednu ovu šnitu, jedan... Kako se to zove moderno, slajsovi. Pršute. Ne, nego ovo kad se isječe. Joj, ti ćeš to sada roluješ. Da, naravno da ću da rolujem. I polako motajte. Ovo je fantastično, onako, super ukusno i super dekorativno. I pripremila sam već za dekoraciju. Stavljamo ovdje. Joj. Šta je? Ništa, hajde to... Znaš kako je ovo ukusno, ti nemaš pojma. To mogu i da ti oprostim. Ja, evo će sneg to sutra. To mogu i da, pa ima mesa. Vidjela sam sneg u maju. Ali ono, znaš, ne jedem onaj sir, pa onda ono... Fenomenalno je ovo, Zlatko. Maro? Molim. Mi stvarno završili smo ovaj recept. Završili smo, ovo je nešto super brzo. Znaš šta je cool, smiješ mi ovo što je ostalo ovdje da pojedem? Možeš, evo ti tikvica tamo, uzmeš pa dodaš. Hoćeš i tikvicu? Bože, sad ću, mogu li ovako da pojedem ovo? Možeš, Zlatko, sve možeš. To me zanima. To da ja pojedem ovo. Dobro, nemoj samo ovo da mi pokvariš, molim te. A ko će da ti ga degustira sam? Ti. Lično i personalno. Dobro ti ovo izgleda.
Jel? Vidimo se za degustaciju. Zdravo, Zlatica. Dobro večer, poštovani gledalci. Vrijeme je da Marina po prvi put degustira u ovom stanu. Ona će sada da nam pokaže kako se jedu tikvice. Tikvice rolovane u siru i u pršuti. Jel sjenička pršuta? Nije? Nije. Italijanska. Ova nije sjenička, ovo je italijanska. Zapravo španska je bila, ako te već zanima. Dobro. Da li ste spremni? Pogledajte ove lepotice. Niko ti se ne javlja, vidiš? Ja ne čujem da ti se iko javlja ovdje, Marina. Nisi normalno. Javit će stine se za kašljenjem, znaš kako je. Niko ti se ne javlja, ko će to da ti jede? Izvolite. Ja? Ti. Daj mi ono tamo da prismočim. Ono što je ostalo mjesa tamo. Ova jedan to. list. Da ja to prismočim ovako. Joj, pa što si takav? Pa aj probaj bar bez, pa kaži, ne valja ništa. Evo, ispali sve. Pa tako se ne jede. Vrijeme je... Kako se zove ovo? Rolovana tikvica. Rolovana tikvica. Rolovane tikvice. Pa nisu rolovane, nego si jednu iseklo pa znači rolovana. Zove kako, pa ne moš jednu tikvicu. Ko kaže rolovana, koliko ima tu komada? Ajde izbroj, 1, 2, 3, 4, 5, bio 6, 7 je bilo. A što je napravljeno od jedne? Dobro, ali to se zove rolovane tikvice, a ne tikvica. Niko ne kaže rolovana tikvica, jedna. Vrijeme pripremam. Hajde mi privedemo ovo kraju. Mnogo ti... Šta si požurio? Ovo je cijel recept, da će imati 6 minuta za degustaciju. Dakle, videli ste, ovo čas posla se pravi, ovo je super, onako vrlo lepo, vrlo dekorativno, kao predjelo, ili kao dodatak glavnom jelu. Kao dodatak glavnom jelu. Dakle, vrlo brzo se pravi, vrlo važno je samo da tanko isečete onako tikvicu na listiće. Da tanko isečete tikvicu na listiće, nema potrebe da je... Molim? Cijela da stane. Nema potrebe da je solite. Vidjeli ste da nisam solila, slana je pršuta, dovoljno slan je sir. Kao što sam rekla, u toku pripreme možete šta god želite da koristite od suhomesnatih proizvoda. Slanina, pršuta... Gdje ti je luk? Gdje ti je luk? Zaboravila sam, evo, zaboravila sam. Gdje ti je luk? Kad već pasem, ti mogla da mi daš nešto što volim da pasem. Dobro, zaboravila sam, ajde, stvarno sam... Mogla sam luk na kolutove, super bi bilo, ali stvarno sam zaboravila. To ću ti za sljedeći recept, pošto će nešto da bude slično, a drugačije. Nemaš pojma šta ti spremam. Nemaš pojma. U svakom slučaju... Jesu opet tikvice? Ne. Nema ništa gore tikvice. Ne, ono što je u srodstvu sa tikvicama, odnosno slično, različito. Šta sam htjela da kažem? Mnogo lepa stvar, onako, vrlo ukusno i vrlo lepo. Pa dobro, ti nećeš zato što nisu tikvice i nije samo mesište, ali... Što se meni obraćaš, nas ti ja rekao? Pa što mi letiš? Na talasaj? Ja pričam ovdje sa ovom pršutom i viče me, ne sikiraj se. I jeste da te obavila te ova tikvica, ali spasit ću te ja. Ne sikiraj se ti. Si zglajzno. Izgleda jesi. U svakom slučaju probajte, onako lagano je, stvarno je lagano, kao što rekao, super ovako izgleda kad se servira i kad se posluži. Aj ti. Hoću, ali ja ne mogu, meni je sad malo kasno. A sljedeće vrijeme pripremi, 3 minuta. 3 minuta. Ne, nije 3 minuta, pa 20 minuta sve zajedno. Mislim da ovdje ima previše sira. Ja, mnogo ga ima, Mnogo sira ovdje imam. Ovdje bi trebalo... Umjesto sira. Ovoliko je, čekaj, ovoliko je, jel? Dok skroz izbacit sir. Skroz izbacit sir i staviti... Izbacite sir onda. Staviti mjesto stani. Stani ne trči pred rudom. Staviti mjesto sira... Znaš one nuggetse? Chicken nuggets iz McDonald'sa. Njih umotati u pršutu i u tikvicu. Banja. Ili, šta mi još pade na pamet? Ćevap jedan uzeti, jel pa? I secite samo na ovu dužinu,
sir, samo na ovu dužinu, jel? Ovo ovako, čeka, ovo ovako. Krompir ispecite i ubacite u ovo banje. I što bi se ljudi mučili krompir da roluje i to? Zato što je ukusnije od sira. Dakle, probajte, nećete se pokajati. Stvarno je onako super. Prava letna onako hrana, ima tu i meso, jel? Pršuta, ne mogu da jedem, Zlatko, kasno mi je. Šta je, nudiš me treći put već? I eto, to bi bilo to, ne bih vas ja više zadržavala. Šta je, nećeš? A vidi mnogo, evo koliko je, od 7 komada, vidi koliko je ostalo, toliko ne valja. Kad si gladan, Nisi sam svoj. ne bi ja reklam, slogane druge da koristim, ali kad si gladan, sve ti je slatko, pa i ono. I ono. Laka vam noć, što se mene tiče. Hvala vam lijepo. Hvala vam što ste gledali još jedan snimak. Želim vam ugodno večer, ugodno dan gdje god da ste na svijetu. Ostanite zdravi, pravi, veseli i volite se. Spremajte meso, spremajte za rebarca, spremajte pešča za pečeni krompir, spremajte pite, spremajte bureke, spremajte pečenje. Si normalno, blokirat će nas ljudi na 4 stepeni, ti savjetuješ... Ovi što si ti se javili, jel? Doviđenja, čao. Javite se, molim vas, tikvičari. Nešto mnogo lepo, moram da vam kažem. Zlatko, znam da je oduševljen, ali... Kako bih vam rekla? Daj ti ovo. Uključujemo... Gledaj ovo, tikvica, ona sir, hajde ovo... Pršuta. Ovo može i da prođe. Vidjet ćeš kako je lepo, nemoj, čekaj, stani.